Sad ću prvo mali sa osmehom. Lepo je. Da, sviđa mi se. Jao, šta je to bilo? Zanimljivo. A sad ću probati drugu emociju. Gledajte, sad sam mali đavo. Aha, a sad ću probati besnog smajlića. Jao, ja sam besna. A ovo je hladni smajlić. Jao, i meni je hladno. Ostao je posljednji smajlić. Ne, ipak neću probati to. Vreme je za drugu tortu. Odseći ću parče. Šta? Unutra je tečno punjenje? Nevjerovatno. Sad ću da probam. O, da, obožavam jagode. Ova torta je pobedila. Stvarno? Da, ja sam najbolja. Svaka mi čast.